godišnjim izveštajem predsedavajućeg spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta Davida McAllistera, o kome su poslanici debatovali ovde u plenarnoj sali, dominira situacija u Ukrajini. Po pitanju regiona Zapadnog Balkana, poslanici kažu da pružaju podršku paketu proširenja koje je predstavio komesar Barhej, kao i planu rasta, a zemlje članice pozivaju na jaču političku posvećenost perspektivi članstva za Zapadni Balkan. Konkretno za Srbiju stoji poziv da se uskladi sa spoljnom i bezbednostnom politikom Unije, uključujući i politiku sankcija, što bi po parlamentarcima uz reforme trebalo da bude i uslov za nastavak evrointegracija. Odnosi Beograda i Prištine su takođe neizostavan deo izveštaja. Pozivaju se obe strane da se angažuju konstruktivno kako bi se došlo do pravno obavezujućeg sporazuma, za koji kažu da bi trebalo da bude zasnovan na međusobnom priznanju. Izostanak normalizacije bi po njima negativno se odrazio na evrointegracije obe strane, stoji u izveštaju, gde se takođe osuđuje događaj u Banjskoj od prošlog septembra i poziva se na hitnu deeskalaciju. Dalje se traži od Komisije i Saveta da se preduzmu mere ukoliko se dokaže direktna umešanost srpskih vlasti. Ovo su neke glavne tačke tog izveštaja koje je pripremio David McAllister za 2023. godinu, dakle ništa što već nije viđeno u dokumentima nekih drugih institucija poput Evropske komisije, Saveta ili ponovo Evropskog parlamenta. Poslanici će glasati o ovom izveštaju na popodnevnoj sesiji negde iza 17 časova. Toliko u ovom trenutku iz Strasbura.